Ćao ljudi, dobrodošli u video. Danas ću da igram Roblox sa mojim drugarom iz Srbije. I on je pro u Bubblegumu. Tako da ću ja sada da ga pitam da mi da petove neke. Gde da neke petove? Eto ga, poslao sam, sad treba samo da mi vrati, a ne verujem da, ja mislim da je AFK. Nemam pojma. XP, neki novi land. Stvarno? Idem da ga otključam u ovoj epizodi. Idem prvo u svemir. Idem da kupim, to jest, idem da se nafarmam sa parama. Da zakupim nekih 4 miliona možda, da kupim bolji backpack. Eto ga, Sky Chest, bum, 2 miliona, ali nema teorije nijedan backpack da kupim, zato što mi treba jako puno para za drugi backpack. Idem sada u svemir, tamo treba da se kupi. Znači, sad bi trebalo gum. Baš to, imam dovoljno. Imam dovoljno. Super. Sad možemo da idemo skroz u novu arenu. Čim ga napunim, onda ću da idem. Znači, idem da u settings, idem da napravim ovo da radi. Znači, tu, settings. Idem u settings, znači, i idem u redaba, to i to. I sada napunim i idem u zadnju zonu i trebalo bi onda da se podignem skroz gore da bi mogao da nastavim bukvalno. Neću da prodam, idem u settings, samo nešto da uradim. Show bubbles, eto ga. Idem ovdje, idem u zen. Ja mislim da u zen barem. Od zena treba da se krene, zato što je to zadnja arena, ja mislim. Pa ja mislim da jeste zadnja arena. Zen je bila nekad zadnja arena, ali ovo će da mi sada uzme 3.500 godina da dođem do gore. Ja ću polako, znači da se boostam ka gore i, znači, kako se zove, i ja ću probati nekako da dođem do gore i šta još da radim. Bukvalno ću da uradim ovaj parkour i onda ću da idem u tu novu zonu. Ali ovaj parkour je malo težak. Nisam baš najbolji u parkouru, tako da će ovo da mi uzme 3,5 godine. Pustit ću neku muziku. YouTube, može taki, eto. Taki. Bum. Eto ga. Sad idem. Sad ću polako, znači da... Idem još jednom da probam, znači. Eto ga. Eto ga, ovdje sam došla.
Uspeo. Bum. Ma dai. Fatto 9. Ma dai, opet. To zašla sam došao ovdje. O ne. Dobro je što nisam pao skroz dole. Sad ću da probam stvarno, bez vezanja. I uspeo sam to. I ja. Usvojit taj ekran. Ja mogu doći tu. Bum. Eto i ovdje. Eto i to sam uspio i ovaj jump. I sad ću morati ovaj da uspijem. Uspio sam i taj. Sada idem na ovaj. Vidjet ću gdje ću da idem sad na sljedeći. Na taj možda ako uspijem do ovaj. Na ovaj sam uspio, znači. Uspješno na taj. Daj mi na ovaj, daj, molim te, uspjeti to. Dobro. Ne, dobro je. Ja, to, uspio je taj jump. I ja mislim da ću uključiti novu arenu. Ja. Sad ovdje na ovaj. Toga. To. Ovdje. Bum. Uspio sam i zadnji, majstore. To. Znači. I sad što mogu da kupim s ovim. Zasu. Kako ovaj cool. XP chest. 25 XP-a. 5000 XP-a. XP, čim je XP? To mene interesuje. Bum. Uspio sam i zadnji land. Idemo. To je to, otključeni su i ovi. Čekaj, moj prijatelj je... Ladno će mi moj drug dati jednog ovog spesa. Ladno mi je dao najboljeg peta ovdje. Sad ću da... Čekajte. Eto ga. Idem sad uzmem ovog. Horror. Ja mislim, da, horror. Daj ovog, ovo je loš. Horror. Bum.
Idem da otvorim jedan ove chest. Da vidim šta ću dobiti. Orange tir. Nemo šta obiš, koliko taj daje. Orange tir. Orange tir je super, znači. Ovo je loš. Pošto je common. A opet još jedan taj. Znači sada moram vidjeti. Common, ma daj. Common. Eto ga. Sad ću da otvorim još par ovih. Do 15 miliona tih gemova. Sad su gemova, pa da. Neću dobiti nijedan dobar. Stvarno? Da vidimo šta ove like mi da. Daću tom liku ove česti. To neću. Zato što hoću da vidim nešto da... Ovi su dobri, super su ovi. Znači... Orange. Ama daj. Još tih. Da vidim nekako, molim te. Ma daj je. Stvarno, neke najgore stvari mi daju. Ono sve komore mi daje. Zašto? Sve komone. Komone, nemoj mi davati komone. Please, ne komone. Ja, čoveče. Šta je ovo? Shiny? Dobio sam shiny. Ovo je dobar. Ovo je jako dobar, znači. Mada je ove što imam bolje. Daj da pitam mog drugara za jedan još. Znači, sada ću... Disable, kad neće, ja nisam mogu. Pa, još 3 miliona. Sve komone. Danas u 5 možda će biti klip Fortnite. Fortnite ću igrati sa mojim drugarima, znači. I to je to uglavnom. Sad još malo, to je to, zadnji. Idem sada dole da otvorim čest, da prodam i da testiram ovog peta što mi je drug dao. I 1765. Jel ti mene zezaš, koliko ovo daje zapravo? Jako puno. Sad će da... izašla je jedna. Sad ćem, hajde. Eto ga.
Imam još. A, nisam otključao ove dva, sad ću. Znači, sada idem da vidim što ima u ovim landovima, pošto jako puno nisam išao ovdje. Ništa posebno. U ovom drugom što ima. Tu, ovdje ima chest, A, NK. Loše. I sada ovaj. Land, što ovdje. Bum, može. Eto ga, sad sam se digla za gemove. Imam milion tih, šta su? Gemova, pa da. To jest imam 9 gemova, imam tih 9 candy canes. Ja mislim da se zovu. Candy canes. Trebalo bi da. I ovdje kad otključam i ovo kad otključam, ove dva još lenda kada otključam, to će biti to bukvalno. Eto ga, sad ovdje. To je to, ovdje sam i jump. Onda će ovo još trajati 5 minuta, 10, tako nešto. I onda tek. Eto ga, to je sad gotovo. Idemo jump. I da vidimo koliko će mi dati. Ne, sad sam pao, ma daj. Uglavnom, to je to od ovog videa. Ja se nadam da ste uživali. I pozdrav.